sam Tuto Bogar i sa nama je tu moj brat. Ja. Marcare, ovo je nova igrica na mom kanalu. Zove se Zoba. I ja sam sad krenuo da igram i nemam nikog sem ove moje gorile, ovog Brusa, Bruce Willisa. I vidjet ćete sve kako se igra, ovdje imamo Trophy Road i tako. Ok, ćemo da krenemo. Ajde da krenemo, evo tu je moj brat pored mene. On igra na svom telefonu. Tako da, idemo u meč. Ok, ajdemo ovdje kod ovog stražara. Inače, stražari su glupi. Stražari prosto ne može... Joj, pa... Ne, da sam ja stavio da idem. Vrati se. Pogledaj sam me stvorilo. Joj, pa ja nećem možda ništa, kako sad dobijem stražara. Uzim bumbu tamo, laganinu. Gdje si bre ti? Pa ja ne znam bre, meni je stvorilo tamo neko totalno drugo Evo mjesto. gard. Ubi ga. Evo stiže mi. Malo će da ga ubije, malo bi ću ubijem. Ali sad imam heal, ne znam zašto će mi ja dobro. Evo ga ovaj lav. Pa dajte sam ja to. Mruzim pumparcu. Ovi su jaki. Neka su ja. Ne možemo mi protiv njih pati. Nema šanse bre protiv njih. Evo ga dole stražar, uzet ću heal. Gard. I ima zlatnu bombu. Inače ovdje što je bolja ruda, to je jače oružje. Naprimjer imao sam bronzanu i sad ona prelazim na zlatnu. Tako da, to je cool. Dobre. Ja imam ja zlatnu. I joj, Eto bili majke ti. nisu. Bravo, imaš heal. Gdje su vi? Ti ovaj djavo. Evo ga. Evo ga. Joj, Bruce. Umri, Bruce Willis. Joj, da li moguće da? Ne veze. Pa doći po teammate-a pa ćemo ga ubiti. Rokni ga. Da li umro je dobro. Uzmi heal. Pumparicu. Ja iskoristim jedan heal, uzmemo bure. Uzmi ti štit, ja ću healovanje. Dobro, ja imam sve popunjeno. Neću iskoristim jedan heal zato što mi je stalo da još dosta. Ok. Inače, ovo vam služi, ovo zeleno što smo uzeli. Vidjet ćete da se služi. Ne znam što vam pričam. Ovo je najjače, znam se ovo. Ne znam što vam pričam, kada vjerovatno svi već igrate Zobu. Da. To je više se igra Brawl Stars. Pa Brawl Stars sam snimao 4 epizode na kanalu. Ja sam ovdje. Ja, evo zona. Evo zona, vraći se. Vrati se. I znam da će se završi zona. Gdje? Brzo zauzmi pre njih gore ovu pećinu. Da. Ne tamo. Ovamo je pećina. Znaš ti šta je pećina? Dobro, ne mogu dođi. Dobre. E sad, ovdje smo na boljoj poziciji. Sad ako nam priđu, mi gađamo. Vidiš? Sam ne može ništa. Sad, pobeže nam govno. Ne pšuj. Ovo je family friendly. Reš! Pobeže pa. Joj! Men će kilaju. Kilovat će me. To jest kill. Ubit će me. I brate, evo ga Niksa pored mene. Ne radi mi bukvalno ništa. Lik. Evo zona ovdje. Gdje si, Bađo? Kako si? Men će kill. Evo su Niksa. Reš! Ja ću iskoristim ovo zeleno. Bukvalno sam se pretvorio u bure. Ok. O, reš, brate. U zadnji čas dva heala i reš. Znači, pobedio si. Ja sam dobio neki drugi. Ja mislim da sam dobio onaj bre. Crate. Gdje je za osigurano. Nova liga, a valid characters, ok. Usvili smo ovaj Emerald Crate i njega ćemo trenutno da osvojimo. Čuo sam da je on veoma zanimljiv i dobar. Ja sam dobio Emerald Crate. Pa i ja, evo, sad ćemo da ga otvorimo. Ok, dobili smo ovu kasicu prasicu. Bruce. Ja sam dobio Bruce. Ok, on je dobio novog karaktera. Nice. Dobro, bre, Piggy, može. Znači, ovo otvorimo za 40 gemova i dobijemo 44 plus pare. To je jako zanimljivo. Sad, otvorimo Emerald Crate. Sad molim te neki brawler. Opa! Ponovo, još jedan brawler. Zober.
Ja Zuber. Molija sam dobio. Ja mislio tamam Zubera i više dobijem. Pa nije dobio Zubera, dobio je item novi. What? Već novo, pa nemam pare da platim ovo. 120 gemova. Odakle mi to? Inače da, dobili smo Molije. Ja sam dobio Molije. Čekaj, ne budi ready, nemoj ready. Dok izaberemo ovog drugog brawlera, dok ja budem Brusa. I još da vredam Brusa. Brus mi je level 4. Molit ću da selektam. Odigrat ćemo još još 2 runde ipak ćemo da odigramo i završimo s klipom. Ajde, je ready. Znači, prosto, baš molim ovu igricu. Nešto nisam pre snimao. Mada ovaj Molly sam čuo da je najbrži karakter u igrici. Joj. Ok, stvorio se Joy. Joy je najbolji, pate. Evo, stižem ja, vidiš kako brzo stižem. To su moje brće. Čuti. Dobit ćemo copyright. Putin. Brate, molim mnogo brzo. Ko ti stigne prvi? Ne. Pa. I, 2 stražara sa sve zlatno u vodi. Ladno. Ne, ja sam mrtav. Spašavaj me. Ne mogu. Možeš. Dobiju i mene. A nek te ubiješ, šta ima veze? Beži. Nemoj da bežiš. Pa kako bez mene, brate, ja snimam. Dobro. Ok, ljudi, vidimo se kad on umre. Inače, ljudi, otvorio sam isti onaj crate koji sam prvi otvorio, ne onaj Emerald, što sam dobio Molija, nego ovaj drugi. I dobio sam ove klaster bombe. Kada bombe eksplodiraju, stvori se 3 manje bombe, što je jako zanimljivo, i 41 dinar. I sad nam pokazuje kako da odemo. Item, info, equip, ali ne možemo da equipamo, equipovat ću njemu. Ok, Mara je umro. I da vidimo nešto imamo u storu. Uzet ću i Brusa. Marko je inače dobio Brusa, ja sam dobio Molija. Molly inače bolje Brusa. Evo, sad sam ready. Budite ready. Bravo. Inače, iz Gold, Emerald i legendarnog krejta imaju šanse za Legendary. Iz Bronze Toolbox, Gold Toolbox, Silver Toolbox i tako ti toolboxovi nemate šanse za novog lika, već samo za iteme ili za powerpointse. Marko, ti ćeš da dedaš tamo? Kako ja vidim. Jer mi nemamo još ni pumparicu, nemamo ništa. Ja imam pumparice kod garda. Ali ja ću da skačem na njega pa će ga ubiti. Evo imam koplje. Imam ja pumparicu. Evo kupim koplje. Evo sad ću ja da uzem koplje. Joy, kupi. Ja ću da uzem bolje koplje. Si pokupio? Jesam. Ja nisam dobio, nema veze, bili smo daleko. Baš daleko. A ja kad nemam ništa, ja samo skočim i bih, brate. Ok, ovi su dead. Šta je ovamo u kući? Masakr. Jeboj, beže dalje, bre. Ovdje je masakr. Joj, ja sam dead. Beži. Ok, ja sam pobegao. A ne. Ok, idem ja ka sredini gdje je malo bar lakše, koliko ja mislim. Znači, najjače mi je onaj trenutak kad sam ušao u kuću i njih 10 unutra. Bravo, mali. Ko me kažeš, Joyu? Inače, joj, umro sam. Ja sad ne mogu ništa. A možeš, bre, ubij ih. Ja sad ih rokam sa skokom, ne? Jesam. Ljudi, vidite, to je taj profesionalizam. Profesionalnih ljudi. Plus 17 trofeja. Ja ne znam, meni plus 14.
Evo, sve dok košta 1G može se otvara. A bah, Opasuje sam za Bruce opet da ga poredam. bah Nice. košta 600. Ok ljudi, to je bilo to od ovog klipa, ja sam da ste uživali, ako jeste ostavite like i subscribe i u komentare da mi napišete koju sljedeću igricu snimam. Molim vas, jer ne znam šta ja snimam. Pozdrav! Nå helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløven som om hver dag var en lørdag. Så mange damer her og de kan stå på meg, så jeg lener meg